Udruženje Očeva je nevladino i neprofitno udruženje građana koje je osnovano radi ostvarivanja ciljeva u oblasti sistemske zaštite porodice, roditelja, samohranih roditelja i dece. Ovo udruženje prvenstveno okuplja očeve, ali osim njih članovi su i majke, bake i tetke. Način na koji ćemo da sprovodimo te naše ciljeve su naravno legalnim putem, ono kako treba, zakonski, da se primenjuje zakon koji je propisan i koji postoji, pošto u našoj praksi smo uvideli da taj problem definitivno postoji neprimenjivanja tih zakona. Ono što moramo definitivno da uradimo je da pričamo o tome i da naglasimo da postoje takvi problemi koje moramo da rešavamo, jer ako se ne čuje o tim problemima, neće se nikad, sami od sebe se ne rešavaju. Ja moram priznam, ja imam da kažem, ako ne lajemo, neće nas čuti. Možda je ružno rečeno, ali to je to otprilike. Dignimo glas, čujmo naš, neka se čuje naš glas, glas roditelja. Ovo udruženje za sada broji oko 60 članova, a kako su nam objasnili, broj poziva i svakodnevnih obraćanja udruženju očeva duplo premašuje tu cifru. Pa nije zapuskao.